Izleteo iz bele kuće. Anđelo ugledao Teodoru Džahveroviću u realitiju i zajecao. Priznao da je nije preboleo. Zadrugari zaplakali zajedno sa njim. I kamen bi zaplakao na ove muške suze. Nakon što je pušten klip da se Teodora Džahverović svađa sa MC Alex odmah nakon što je ugledao, Anđelo Ranković se setio nje i zaplakao na sav glas. I odmah zatim plakajući napustio belu kuću. A ovo je dokaz da je Teodora bila ljubomorna na MC Alex, rekao je voditelj. Anđelo, šta ti je teško palo? Verujem da će ti biti lakše da izbaciš sve iz sebe, pitao je voditelj Rankovića. Nemam šta da kažem, tu devojku nikad neću preboleti. Sve što smo prošli ovdje nikada, jecao je Ranković. Koliko ti je bilo lijepo, pitao je voditelj. Ne želim da je uplećem, svako ima svoj život i... Nastavio je da jeca je Ranković. Kada bih krenuo da pričam, pričao bih 5 dana. Prošle godine kada sam ušao sve mi se vratilo. Nisam znao gdje bijem, svaki ćošak ovdje me podsjeća na nju. Šta da pričam, nastavio je da jeca Anđelo. Mi smo uvijek pričali i šalili se, to su stvari o kojima je trebalo pričati. Oni se čuli i nakon raskida, pričao je Đedović. Da li si ikad oprostio majici što nije dozvolila vezu sa Teodorom, upitao je Darko. Nikad mi nije branila, samo mi je rekla da nisam toliko srećan koliko bi trebalo da budem. Ja nikad nisam dobio zabranu. Kada smo krili od cijelog svijeta, moji su znali da smo zajedno. Plakao je Anđelo i rekao ovo. Je li je kriviš? Upitao je Darko. Ne, majka je uvijek za sve u pravu. Nekada je ne bi krivio. Bio sam ljut i besan, ali je nikad nisam krivio, niti ću je kriviti. Bila je u pravu da to neće trajati. Neka bude to dovoljno je, izjavio je Anđelo. Koliko je teško pomiriti se sa tom činjenicom, upitao je Darko. Ja mogu sad da odem na poligraf, nisam poljubio drugu devojku. To što sam ovdje spomenuo da mi se neko dopao, nije mi deo nečeg takvoga. Ovo je običan snimak koji nema veze sa mnom, sve me pogađa, sve mi se skuplja. Ja bežim od ovakvih snimaka i svega. Možda znam samo par osoba sa koliko sam se borio za sve to, rekao je Anđelo kroz suze.